ये बाइगा। Ju jebem li ti mamu u pičku. Dobar dan na kolege. Ma da pušiš kurac. Dobar dan na novog načelnika Krđu Elis Pitiga. E, čao, čao, eto mene opet. Ja znam da ste vi navikli da ulazite svuda kako stignete, a mar stanete, javite se šta hoćete, gde hoćete, ne samo da dođete ovde. A, pa da, nego tu uvijek idu, pa rekao tu da budem, da se spustim. Da nisam videla auto, ne bi ni znala zašto ste došli. Ja, izvinjavam se, sljedeći put ćemo promijeniti to. Ovaj, treba bi neke felnice da vidimo koje imaju. Ne znam, ili ima neki body kit za njega? Hajde. Odjavljujem se s radije na 5 minuta. Evo, službeno vozilo. Da, da. Ne, mogu, brate, više da ih slušam, znači popeli su mi se na vrh glave, kunem ti se. Uff. Službeno vozilo ili... Službeno, službeno. Šta hoćete da stavljate? Stavljamo... Felgi... Ne, nikako, ja sam undercover. Treba mi felnice neke i ako ima neki body kit, nešto. Skroz druge neke, onako nadrkane neke, nešto. Da vidimo šta ima od ponudze. Sportske mi one stavi. Ona meni je lowrider stavlja. Jel ima što se sviđa? Vidio sam nešto, ali da vidimo šta još ima.
Ček sad ću se reći, uff, ove nisu loši, samo malo da stani, malo da ga, malo da ih vidim iza leka. Dobro, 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 da vidimo šta još ima. Onako one, ne, nešto ko BBS, onako i šarane, onako, znaš. Mislim i šarane, ono što ima više tih. Da, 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 nije loš. Uff, gdje je vratio one jedne? Te nisu loše, ni malo. Gdje je vratio one prije šta si bila okretala, one. Znaš na što mislim? Rajo! Šta hoćeš? Aj dole. Aj, idem u kurac. Ne smeš to da radiš. E, uff, ne, ne, da još vrti? Znaš. Šta hoćeš? Ne smeš to da radiš. Šta ne smem radit? Ne smeš da radiš to sa kolima. Šta ne bi smio, to je undercover vozilo, šta pričaš ti? Ne smeš, evo sad sam dobio obaveštenje da ne smeš. Dobro, bol mi kurac, stavi mi... Staj te, ajde. To i to je to. A koja boja? Ja da imam crnu. Možda bi bolje... Možda... Ma neka staj ti ovako, pa neka... Kod puklo da puklo. Samo to onda, samo to onda. I ako možeš samo škicnut ovaj body kit, ako ima možda neki da se stavi. Ono, prednji bumper, zadnji to. Ako ima možda. Ako ne, onda to to. Uff, uff. Aha. Aj vrati, čekaj. Ne te ono sve, ne to, ne to, ne to. Uff, to ima još. Lele. E, tu, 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 e, vrati. E, tu, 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 ostavi. To je da ima iza šta ima. Stavi onu... Ne ta, nego... Ne ta, ne ta... bila si ju pokazala. E te, to, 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 to. I to je to. To je to sad, to je to sad. Koliko to pare? 3000. Može. Koji je ono broj telefona? 1833046. 1833046. Eto ga, sjelo. Svolite. E, hvala lijepa. Thank you.
kao da nisam, znači ne poznajete me, ko sam, šta sam, ko je ovo u vozu, je vam to neki kurac, nisam, brate, ja sam neki ono deseti lik, nego sam samo eto čisto tu bez veze. Naprimjer, ako vas pita lik kog ste zaustavili, ko je, šta je, vi morate doćete do mene i pitate, druže, ja ti treba nešto, gospodine, nekako vići. Kad izlazite iz vozila, dužni ste da kažete vaše ime i prezime na ličnoj karti i da kažete koji ste broj značke i zbog čega je vozilo zaustavljeno. Znači, ako zaustavljate vozilo, ne znam, zato što vam je došlo da ga zaustavite čisto radi provere, kažete rutinska kontrola je u pitanju. A ako vam bude tražio nalog za rutinsku kontrolu, kao što je onaj retard meni juče tražio, znači nalog za rutinsku kontrolu ne postoji, ja nisam interventna jedinica da bi ja vas sad nešto pretražio ili bilo šta radio, ali zamolio bih vas da postupate po naredbi policiji. Znači, samo kulturno, bez svađe, bez nervoze, bez pogrešnih nekih postupaka, postupanje sa građanima i to je jedino što tražimo od vas. Jer što vi više pogrešno postupate prema njima, to će gore biti po vas, ne po njih. Možete vi njima da ispišete kazni koliko god hoćete, brate, što su vas ređali ili bilo šta, ali zamolio bih vas samo da vi budete kulturni i napravljeni, ne radite te stvari. Znači, suzdržite se, ako samo kada je problem i... Ovaj gospodin sa moje desne strane, on je inspektor, on će isto ići, tačnije neće baš lično samo da se kreće, ali će da se kreće... Lepo, boga mi. Undercover vozilo kao i ja. Znači, vidi šupka. Vidi šupka smrdljivog. Kunem ti se sad kad mu se javim bura, znači ima da ga ispljujem ko govno ću ga ispljuvat. Ni da zameni kada mi da buraz. Ako prsti nokat smo. Sad dobio gore dobio ovo kurca. Sada imaćete napravljenu sobu za evidenciju na aplikaciji. Dobio načelnika, on je sad veći od mene, sad više nismo ni drugovi. Dobro, krđe, brate, zapamtit ću ti sve ovo. Zapamtit ću ti sve. Znači, sud ima 50... Baš je govno, iskreno. ...od svake napisane kazne. To se ne odnosi na saobraćajne prekršaje. Sad i da mi da zamjenika ne bi uzeo, brate. ...ubistva, krađe i ostale stvari. Znači, stavit ću vam evidenciju za kazne, gdje ćete morati da zapišete svaku kaznu jaču i to ću ja se naći nekom poslije da se dogovorim kako će ide deljenje novca sa... Ni višeg inspektora da mi da, Pedr. Ni višeg inspektora da mi da. Daj za bris, stari moj. Ni višeg inspektora da mi da. Gdje vi pitate da li je sudija u gradu, tagujete ih. Oni ako odgovore, vodite na sud, ako ne, sve radite ovdje u vašim prostorijama. Osoba se hapsi tako što privedete ga ovdje na ispitivanje, upišete sve lepo u tablet podatke, ako ima suda, vodite u sud, pa u sud naplaćujete kazne, ako nema, to sve radite ovdje, sedate u kola, vadite blindu ili šta već odlučite kako ćete da vozite čoveka do zatvora, tek u zatvoru na mišić F6 imate zatvori, ili kako već piše, sad ću vam kažem, zatvor. Znači, priđete čoveka, pokazat će vam načelnik gdje se čovjek osuđuje u zatvoru i tek tamo ga osudite za kaznu zatvora. Da, sloni mu se na pičku najbolje, popuši mu ga, odmah mu se spusti, da. Na po pola sata, sat vremena u zatvoru. Mršu pičku, materiju. Prošao kroz pred pet crvena, opljačkao prodavnicu, 15 minuta je sasvim dovoljna stvar. Znači, nije nam u interesu da nam ljudi sede po zatvoru, ali nam je u interesu da grad bude miran i čist. Mislim da je to bilo jasno da... Dobro, ništa, evo naši može da nastavi, slobodno. Sad ću da vam dam pare, svako ko nema dozvolu, morat će da kupi dozvolu za oružje. Svako ko nema položen vozački ispit, ide iste sekunde da položi vozački ispit. Znači, da budete legalni, ono, ako može građanin da bude legalan i ako treba po zakonu da bude legalan, trebate i vi da budete legalni, da se ne lažemo. Znači, imate aplikaciju Discord. Još jedna jako bitna stvar, izvinite što vas prekidam. Kada niste u bilo kakvoj akciji, kada se vozikate po gradu, tražite traffic stop običan, tražite ljude koga ćete da legitimišati, nema potrebe da letite kroz grad 250-300 na sat, lagano, ne morate. Na svako crveno, ako na vaš
očigledno nema drugih građana, slobodno prođite, ali to ne znači da smete da se ponašate bahato po gradu. Građani nisu robovi vaši, tj. Naši, tako da budite pristojni i učtivi sa svakim građanima. Znači, ukoliko je on bezobrazan, iskoristite svoju obuku i smirite ga. Znači, polako, gospodine, niste ugroženi, mi smo policija, samo želimo da ima radi svoje redu u Kenji, tako dalje i tako dalje. Znači, nema potrebe, ulo, diži luki, brez nas ti kosanja i te pore, to nećemo. Otvoreno? Da. Imate sobe, objasnit će vam načelnik u narednim danima koja soba čemu služi, uglavnom neke evidencije za dokaze i ostalo, time se bave isključivo inspektori i načelnik, njegovi zamenici, više činovi, vi kadeti, interventna policija, za sada je primat na tome da se što više grad očisti. Znači, bukti kriminal na sve strane. Ilegalne lokacije, kada se ide na raciju, mora da se najavi svaka racija. Čepe. Na black marketu, kada se puca, slobodno smete da odete, naravno ne sami, gubiš glavu sigurno. Organizujete se, potrpate se. Ako ste na 10 mesta u gradu podeljeni, nađite neki checkpoint gde ćete da se sastanete svi, pa odatle krenite na black market, a ne da vas bil kao vrace jednog po jednom. Znači, malo samoorganizacije, komunikacija na motorovu. Kada jurite nekog, nema potrebe da ga pitujete, udarate i da se približavate. Sutljački u pitanju, poštujte uslove. Ako se desi slučajno da nekog udarite, izvini bato, nastavi dalje, idemo dalje u poteri. Ako ga udariš tom jačinom da mu sjebeš auto, nemaš kod sebe popravku ili bilo šta, zovite višu silu da mu popravi auto, da nastavite sa poterom. Ne želimo da ljudi budu ljuti, bez razloga. A mislim da je to okej i korektno. E, ja se nijam još jednom načelniku, tako da može da nastavi. To sam ključe. Drugo sam, kad je neko na potrijec, Ja se izvinjavam načelniče, ja vas ništa ne čujem. Da budu ove potrijece, to ako neko od nas višnjih izvedi iz potrijednicu, znači neko od inspektora, tako direktora, za nekim licem, nakon ove istrage, vi kad uhvatite to lice, ako ga uhvati, logično u tablet, uđete u tablet i imate napomenu, x pored napomene, i ako ste ga uhvatili, ako ga znači zatvorite, i ako uspijete i ušete na pogledu, znači to je x da se izvrša napomenu. Jer što da čovjek stoji u tijem, tako ste ga već uhvatili. Ili isto tako da, na primjer, uslovno da smetate. Normalno, znači, baš kao što je sad rekao, MDT mora da se ažurira non stop. Ako baš to što je rekao ste ga priveli, brišim potrebe i posudite. Ali nemojte da brišete ništa iz tableta bez znanja više činova. Znači, osude za ubistvo i tako te stvari. Ne da obog da smo saznali da imate nekog druga, pa imate sije, pa da ste mogli sami sije. Koji kurac? Kaj je ovo bilo, frende? Stari moj, ja uzem helikopter, spawnuju se 4 njih na mene, on. Zato što kad uzmeš jedan helikopter, pritisneš jednom enter i backspace-om onda pukaš. Aaaa, okej. Ajde, dođu vamo na sastavu.
Ma brate, ne treba meni, to znam ja sve. Ne veze, dođi s poštenju. A idem ja brate, vi ja to za drugu. Mi je vratno dao... Dao mi Aleksandar ono 100%. Za nove stani, ne, za nove zapoštene. Svi novi koji ste zapošteni. Javite se svom načelniku u OC4. Naprimjer, napišite sad LSPD svako ko nema rolu policajice. Ja imam rolu. Ok, slušaj ovako, znači Discord koristite samo evo, znači imate LSP reče, tu ne možete spamati. No samo ako je nešto hito, na primjer, potrebno, pa vam je potreba načelnika, a ja sam, na primjer, ne znam, u glavi sam, a u stvari radim nešto na toj aplikaciji, znači taguješ me, pošalješ mi poruku, ja ću odmah da dođem i nikakav problem, ako to bi bio mogućnosti da odradim to što vam je potrebno i to je to. Imate svaku sobu posebno označenu za šta je šta, znači imate LSP racije, to vi nemate ništa s tim, to radimo ja, zamjenici i to je to. Znači, puši kurac! LSPD je evidencija, znači u evidenciji za uvodnje, šta ste... Neću boraz uopće, joj kako mi diži živci frajer. Boli mi kurac. Šta ne kontam, šta je rekao, enter i backspace. Gdje si Gido? Ovo visoko leti, nisko pada.
Ajmo, razbežuj se. Kako tata vozi? Točno bi sad ušao u tunel, ali aj neću. Ne, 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 ne! Jebem li ti mamu i mape. Neće mi sad pukne. Neće, ja mislim. Jer bi polomio kompjuter. Imamo malo jurneva kroz grad. Zna se ko će lovit avionom, brate, kad će bit pljačka u gradu. Mislim, u gradu bilo di. Opa, oštro uljevo. U desno to je. Di ćeš, brate moj? Smiri se, Miki. Oj, Miki, Miki, daj mi jednu lajnu. Jednu tamenu. Aj, Miki, Miki, daj mi jednu lajnu. Guze iz Turske, pusne izbune. Lele, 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 lele.
Ma boli me kurac. Što bi te vla, mi se letala uvrati me htjela. O kako treće to dupe, jeste mi mogu skuplje, obi ne volio ne bi. Jebem li mamicu, e kako se razbižali kad sam došao. Jebat. To ti je inspektor, onaj levo, to ti je isto načelnik policije. Mičost. Lepo, boga mi. Makla mi je, brate, makla mi je ove. Ja, ne mogu ja ovo, ljudi, kunimam se. Kako mi je digao živce, ja ne vjerujem. Jebem li ti mamu u pičku. Nemoj ga vratit.
Šta radiš? A šta radiš na kontom? Sam šta radim, izvadilo se sve. Izvadilo se, jebem li ti mamu ja u pičku. Ne znam. Cika policajac. Reci uspuno. Jeste mene malo prije bili zaustavili ili? Nismo tebe brat. A rekao se javim. A pa ti si inspektor brat. Kakav inspektor? Ma isti brat, ma se jebaš. Kakav inspektor buraz? Ne znam. Dođi vam učika policajac. Ajde ti meni reci fino, jesi ti glup ili si retardiran?
Buraz, vidiš, vidiš da sam undercover, ti kažeš jesi ti, jesi ti, jesi ti, jesi ti, ti si inspektor. Pa on je s ovim, brate, ja sam došao. Nego on, a zna, s kim Buraz, ja sam s nikim jebote. Izvim, brate, nisam znao majke. Pa ne to. Dobro, čeka, policajac, mogu ja sad dalje, a? Mogu. A možeš, gospodine, dalje, slobodno. Malo je mrmica, Buraz. Mogu bi si ja... Šta je meni krepo ovaj? Da...